trenutak koji smo dugo čekali je prošao, a ja sam presrećna jer je pored mene Boris Isaković koji ove godine dobio najviše priznanje našeg festivala Grand Prix na ISA. Dobroveče i od srca vam čestitam. Hvala vam, drago mi je da sam u Nišu. Nisam dugo bio u Nišu, moga mi ima par godina već sigurno. A evo ove godine sam se vratio i ponosan sam na zaista dva divna filma koje je niška publika isto imala prilike da vidi, reč je o krugovima i o odumiranju. Prosto filmovi koje ne bi umeo da razaberem koji je po temi zapravo ozbiljniji i koji se dotiče nečega što bi moglo da se kaže da nas se više tiče. Krugovi s jedne strane o herojstvu jednog mladog čoveka i odumiranje opet a moglo bi to sa druge strane možda se kaže o herojstvu jednog isto tako mladog čovjeka koji pokušava da pronađe sebe zapravo u zemlji, u situaciji u kojoj se svi mi nalazimo. Vi ste nagradu dobili za ulogu Strahinje u filmu Odumiranja. Da. Kada pogledamo spisak ovogodišnjih nagrada, taj film je najviše nagrada dobio. Kako ste izneli Strahinju? Znači, film je neverovatno i težak, i tužan, i emotivan, da. A vaša uloga sa onako puno nijansi. Kako ste je izneli? Ja ne mogu da preskočim scenaristu, zapravo pisca ovog komada, možda publika nije upoznata sa tim da je to postojalo kao pozorišni komad u Ateljevu 212, se dugo igrao sa istim naslovom Odumiranje, ali naravno sa mnogo, mnogo manje likova. Dara Đokić je isto igrala u toj predstavi. A onda je Dušan Spasojević, taj mladi čovjek koji na neverovatan način zahvata problem nečega što bi mi ovde mogli da konstatujemo kao da to se ne tiče mladog čovjeka. Svedoci smo stalno nekog pokušaja traganja za nekim urbanim filmom ili ne, njega je baš ova ruralna tema dotakla jer je osetio da tu nekakvi tragovi, one istinske prave emocije, iako u tako teškim, užasno teškim, egzistencijalno teškim uslovima, ali neka emotivnost i čistota zapravo i dalje boravi u tim ljudima koji ostaju, maltene, starci, napušteni, sami, bez ičije pomoći, vode nekakav veoma, nekakvu bitku za onako jedan veoma, veoma surov život zapravo. Ali ovo nije film samo o odumiranju srpskog sela, ovo je, ima više tema i više slova. Ima, naravno, da. Mladi nam odlaze, to nam je realnost. Mladi nam odlaze, mi sad te cifre najnovije više izgleda da to i ne pratimo. To su, talasi su bili, po mom osjećanju, taj talas sada je ponovo narastao. I ono i da prosto ni ne znamo koje su te cifre mladih ljudi, to je zapravo veliki jedan signal da to na neki način treba zaustaviti. S druge strane, boraveći na Zlatiboru, smo videli šta, mislim, kakva je to zapravo lepota i koliko tamo život u toj ipak pitomoj planini može da postane uz malu pomoć i podršku, da postane mnogo, mnogo humaniji i da zadržava zapravo i naše mlade ljude da ostanu, da ostanu na tim prostorima, da ostanu zapravo na svojoj zemlji. Jer ako ćemo da to kažem, pitanje ovde je samo, kažem, metafora ta zemlje i ostanka na svojoj zemlji, ne prodati svoju zemlju, nekako smo pokušali da tu temu potenciramo u filmu Odumiranje. Dok sam gledala film, pitala sam se, to je izraz vašeg lica, to su gestovi pokazivali, da vam je negde teško. Ne znam, one scene kad uđete u štalu i su tu tugu, bes i gnev tog čoveka koji nosi u sebi, iskaljujete onako, a onda kada ono telence dođe na svet, da. Opet izađe ta tuga na drugi način. Ja sam crpeo to, ja sam kao mali dosta imao kontakta sa selom i voleo sam strašno, oni su poreklom svi iz Šumadije, sam tamo odlazio. I moj deda pokojni je bio jako vezan za selo i nekako ti ljudi su mi jako, jako bliski. I poznajem taj kod nekakav
ako tako smem da kažem. Jasan mi je nekako, zato što jasan mi je u njegovoj jednostavnosti. Jer tu nema mnogo komplikovanja, kod takvih ljudi nema mnogo nekakvih komplikovanja koje smo mi sami sebi spremni da priuštimo u ovom našem gradskim ovim životima. Pa toliko stvari zakomplikujemo da ne znamo uopšte više gde se nalazimo i onda kažemo da smo stalno pod stresom. Ovi ljudi imaju nešto drugačije i nešto posebno u sebi, mislim. To jeste određena jednostavnost i to jeste nekakav ipak urođeni optimizam i vera da čovek mora da gura i da radi i da preživljava i teškoće koji mi sad kad nešto uočimo kao teškoću, mi bi najpre želeli da pobegnemo odatle. Oni znaju da je život takav, da je život težak, ali guraju ga, mislim, guraju ga puni vere i optimizma da će se nešto promeniti ipak na bolje. E, takav je Strahinja zapravo. Strahinja je jedan veliki optimista koji čak i smrt svog sina nosi u sebi sa saznanjem da je to možda i njegova greška što sin nije više tu, ali opet, kažem vam, ta jednostavnost tera da se čak i na smrt gleda iz nekakve, kako vam kažem, da li to je zbog i okruženja, to u prirode sama, to je zbog nekakvog prisustva zapravo, prisustva Boga u njima. Da, nisam samo ja taj koji sam bitan, nego je to okruženje u kojem ja živim, ljudi sa kojima živim, zemlja koju obrađujem, koja mi daje hleb, to je nešto što je prevashodno važno, a vera zapravo u nešto više, zapravo u Boga. To je nekakav konačni usud koji ih sve kažem, i tera da se tako ponaše. Ne mogu da ne spomenem i Krugove, uprkos tome što ste Grand Prix dobili za Strahinju, da. Zato što je film izuzetan, o njemu se puno pričalo, čini mi se da je odabran, ne znam da li je sad zvanično objavljena nagrada za srpskog predstavnika za Oscara, ali... Da, jeste, jeste. To je, Krugovi su da. Da, predstavnik. Ali ono što vas želim da pitam, to je koliko je teško i koliko je veća odgovornost i glumca i reditelja kada je potka istinita priča. Da. Pa nije malo opterećenje u ovom smislu bilo. Sigurno da je to opterećenje su najviše podneo Srdan Golubović, reditelj ovog filma, ali mislim da je on duboko bio svestan značaja ove teme, koja dokazuje da zapravo bez obzira na nacionalnosti bilo kakve koje su nas delile i dele nas i dan danas, nešto ljudsko, neki humani ljudski čin može da, kako kažem, potpuno prevlada sve granice i da se vidi da li je čovek čovek ili nije, ili je zver. To što je neko ove ili one nacionalnosti sigurno mu neće mnogo pomoći u tome da bude čovek ili da bude obrnuto, da bude zver, mislim. To sa tim predznacima zapravo nema nikakve veze. I to herojstvo Srđana Aleksića je tako jedan naizgled. Da nije ovog filma bilo, ja mislim da na putu moglo je da se desi da taj čin bude pa nekako malo po malo pa i zaboravljen. Mislim da je ovaj film ga vratio tako jednu jednostavnu ljudsku priču je vratio na velika vrata i naterao nas sve da se zapitamo zapravo dokle su nas te podele dovele i šta možemo da očekujemo u budućnosti ako nastavimo tako da se ponašamo. I evo ispred nas stoji ova lepa nagrada. Da, evo, slušaoci radija, nadam se, mogu da vide. Da, slušaoci je vide, zato što mi jesmo radio koji se gleda. Jeste. I za kraj pitanje koje obično se postavlja na početku, sa kojim osjećanjem ste dolazili u Niš kad su vam rekli da ste laureat najvišeg priznanja i kad ste ga uzeli u svoje ruke? Imao sam sreću na Cinema City u Novom Sadu, je bila premijera isto na festivalu
u Novom Sadu, tako da je cela ekipa bila tamo prisutna. I ja sam, ne znajući za ovu nagradu, već bio poručio tamburaše koji su došli u ponoć tačno, i to najbolje tamburaše u Novom Sadu. Tako da smo mi sinoć to dobro proslavili. Bilo je malo teže jutro sustati i doći ovamo, ali sve ovo daje baš onako pumpa, adrenalin veliki i onako presrećan sam. Ja vam još jednom čestitam. Hvala vam. Zahvaljujem što ste bili moj gost. Ne. Bilo mi jako prijatno i želim vam još mnogo nagrada. Hvala vam puno. Za posao kojim se bavite.